Baš sam ga uhvatio. Nisi ga uvatio. Jesam. Ha? Jesam. Vidio. Kuću ti ćeš u kuću. Ne jebi. Ba, te sad ćeš baš pomeri. Slušaj ovo sad. Snimaj. Snimaj, nemoj slikati. Snimam, brate. Lele, ovo sila spuca stalno to. Živite koliko se je. Ovo, kad vidiš ovu šaru, brate. Tam tuče dole prema silosa. Daj napolje, jebote, daj napolje. Kiša pada. Ne pada. Ne pada, šta pada? Pa pada, ali malo prije kruplje kada. Pa znam, žari, Evo, znam, slike. Ma da, Gledaj. Spomeni se još da kapica. Kapi, eto. Prodat ćemo Discovery-u, znaš, ono Lokina oluje. Sad gledaj ovo, da popiji tamo. Wow, vidi ovaj. Ovdje ne može. Jebo. Da, tu je žarište. Plus minus. Tuku naši, ali tuku i partizanije. Wow, ovo je lepo bilo. Uj. Brate, koga ste se nastavili, gledao? Joj. Uhvatio sam sve u pičku. Da. Tamo je zgrada. Viš ti je od gore ide? Neće. Ajde, sad smo izazivali sreću, jebi ga. Viš ti je? A vidim, da. Ovdje gledaj. Tu se sudaraju. Lele. Jesam, da ne može se Znači, pogasilo sve u naselju. Wow! I love this shit! Fucking store. Onda mi baterije izbrži. Ajde, Zorane, donesi mi onu bateriju drugu. Ja stvarno mislim da smo dugo zazivali sreću, a? Wow, double. Brate, stvarno smo dugo zazivali samo u pičku natvorenu. Ovdje smo sigurni.